Dobrodošli na kanal Darko Patić. Evo ovdje sada vidimo jedan zadatak, kao prvi zadatak, prosti zadatak koji ćemo rešiti. U pitanju je mešovita, znači veza rednog i paralelne veza kondenzatora. Ovdje sam spojio crticu tako da tu ne treba da bude spojeno, znači treba bude ovako prazno. Tako da tu je ono greška u slici, ali dobro. Vidi se na šta se misli. E sad, kaže ovako, odrediti ekvivalentan kapacitet kola prikazan na slici 1. Slika 1, znači treba da odredimo koliko je CE i date su nam ove vrednosti. Šta mi tu prvo vidimo? Mi prvo vidimo u ovom zadatku da imamo C2 i C3 koji je, ovdje treba budu tačke da bi neko bolje video. To je za učenike koji tek uče. Pa čisto da vidi o čemu se radi. Znači imamo dve tačke, znači zbog toga je ovdje paralelna veza i vidi se da je paralelna veza. Paralelna veza kondenzatora, kondenzatori se sabiraju kod paralelne veze. To smo rekli, pa hajde da vidimo. Znači kada radimo ovaj zadatak, znači idemo C2, znači ovdje samo kažemo ovako CE jednako je znak pitanja. C2 plus C3, znači spajamo ova dva, to je jednako. C2 je 20 mikrofarada, plus C3 je 30 mikrofarada i to je 50 mikrofarada. Što znači da je C2 plus C3, odnosno to je C2,3. Je li tako? Znači C2,3 je C2 plus C3. I mi smo dobili ovdje jedan kondenzator C2,3. Slika sada izgleda ovako. C1, C2,3, C4. Znači sada je veoma jednostavno i ekvivalentna otpornost se računa pomoću tri redno vezana kondenzatora. Šta sam tu htio da kažem? Kod tri redno vezana kondenzatora, znači mi moramo da radimo formulu ovu. 1 kroz CE jednako je 1 kroz C1 plus 1 kroz C2,3 i plus 1 kroz C4. Zašto radimo tako? Zato što imamo 3. Da smo imali 2, mogli smo C1 puta C2, odnosno na primjer da smo imali ova 2, C1 puta C2, 3 kroz C1 plus C2, 3, mogli smo da rešimo. Pošto imamo 3 ili više, moramo da rešavamo po ovoj formuli. Nisam u zadacima iz otpornika imao tako nešto, tako da ovdje sada imamo sa 3, pa sam namjerno izabrao zadatak da možemo da odredimo. Pa će biti 1 kroz CE. Jednako je, zamenjujemo 1 kroz C1, C1 je 1 mikrofarad, 1 kroz 1 mikrofarad plus 1 kroz, ovo je 50 mikrofarada, i plus 1 kroz 100 mikrofarada. 1 kroz CE je jednako. 1 kroz 1 to mi je 1, je li tako? Ali ostavit ću kao razlomak. Da bi sabrali tri razlomka, znači moramo imati najmanji zajednički sadržalac. Za 151 to je 100. I sada ovaj ćemo proširiti sa 100. Ovaj ćemo proširiti sa 2. I ovaj ćemo proširiti sa 1. Tako da ovdje imamo 100 plus 2 plus 1. I to je jednako 1 kroz CE. CE je jednako, ovdje imamo 103 kroz 100. 103 kroz 100 mikrofarada.
Znači, mi smo dobili koliko je 1 kroz CE, a nama treba koliko je u stvari CE. Kako ćemo CE dobiti? Tako što ćemo, pošto je jedinica najveći, odnosno deljenik, delit ćemo sa ovim. Pa će CE biti jednako 1 kroz 103 kroz 100 mikrofarada. Zatim, pošto je ovo kec, meni je lakše da radim preko dvojnog razlomka. Pa će to onda biti jednako. Jedinicu pišem kao 1 kroz 1. I ovdje imamo 103 kroz 100. Lakše mi je da bi uradio dvojni razlomak, jer je 1 isto što i 1 kroz 1. I sad je lako. Znači ovdje imamo 1 puta 100 kroz 103 puta 1. 1 i 1 skratimo i dobijemo da je CE jednako 100 kroz 103 mikrofarada. Ovo je rezultat i ovo je tačan rezultat. Znači tačan rezultat. Ovo je tačan rezultat i ovo je tačan rezultat bez greške. E sad, ja bi ovako ostavio i po meni bi ovo bilo pravilno da se uradi. Međutim, u nekim srednjim školama oni traže da se uradi decimalno. Pa ćemo onda biti, znači, CE, kada delimo 100 sa 103, mi dobijamo, znači, CE je jednako 100 podeljeno sa 103 i to kada se deli dobije se 0,97087738 i tako dalje. Znači nema konačnu cifru i samo po meni CE bi trebalo da bude približno jednako 0,97 mikrofarada. Znači, ovo je sa greškom, ali je zaokruženo i zato kažemo približna vrednost. Naravno da ovo možemo, mikro je 10 na minus 6, pa ovo isto možemo da napišemo kao da je CE približno jednako 0,97 puta 10 na minus 6 farada. Sve zavisi kakav je koji rezultat, znači čak i ovo može da bude konačan rezultat u faradima, ovo je u mikrofaradima, a ovo je najpravilnije po meni, u odnosu, zato što ovdje nemate grešku. Sve zavisi kako koji nastavnik traži ili profesor. Tako da u suštini, ovo je u faradima, pretvorili smo mikro, ovo je u decimalnom zapisu, ali kada radite nemojte stavljati da je jednako 0,97 jer on nema konačnu cifru. Kada 100 delimo sa 103 dobijemo ovo. Znači to je, u matematici ne bi smeli ovako da uradite, da kažete da je CE jednako ovo, zato što se u matematici uglavnom ne zaokružuju brojevi, osim kada radite lekciju za okrugljivanje brojeva u petom razredu osnovne škole, tada postoji lekcije koje to rade. Uglavnom, ja bih ovako ostavio, približna vrednost je ovo. Znači, zato se kaže sa dve ove, da kažemo, sinusoide, to je približna vrednost i trebalo bi napisati ovako ili ovako. Sad sve zavisi kako se u kojoj školi radi. Uglavnom, pravilno je ovo i pravilno je ovo. Ali tačan rezultat je ovo. Tako da to je to što se tiče ovog zadatka. Znači, jedan osnovni zadatak. Znači, najlepši je kada imate na kraju paralelnu vezu, tu samo sabirate. Što se tiče zadataka, ovdje sam rekao, kada imate tri, morate koristiti ovako tri razlomka. Ne možete da radite sa onom formulom. Znači, ne možete pisati C1 puta C2, 3 puta C4, dobit ćete grešku. Kroz sabiranje sva ova tri dobit ćete grešku. Znači kada imate ovakav zadatak gdje na kraju imate rednu vezu, obavezno radite sa ovom formulom.
Tako da u suštini to je to što se tiče ovog zadatka, a naravno snimat ćemo još zadataka. Pa, hvala puno što ste gledali ovaj video i do sljedećeg nekog videa. Pozdrav!